U vreme prolećne setve, dok u ravničarskim predelima velike sejalice vuku traktori, dotle u brdima rađevine sejač za kukuruz vuče konj. Ovaj sejač je star više od pola veka. Nabavio ga je moj džed, pa sam ja nasledio od oca i džeda. Pošto smo u brdovitim terenima, drugog izbora nemamo ovde nego ove zaprežne sejače. Držimo zapregu, neko volove, neko konje. Evo mi imamo u kobilu Bebu. Ona nam sve poslove obavlja sa njom. Uzoremo, podrljamo, posejemo, posejačimo. Da li još neko seje kukuruz sa zapregom? Da, da, ovde ima nas 11 domaćinstava. Svi na ovaj način se sa zapravo, neko volom, neko konjem sejači, ali svi, uglavnom svi. Koju površinu obrađujete s konjem i koliko sejete kukuruza? Kukuruza sejemo 50 ari. Od toga sejemo nešto hibrida, nešto belog, domaće sorte. Pošto smo u brdu, pa negde hibrid mogu, negde ne mogu, onda sejemo beli. Koju površinu za jedan dan možeš da posejačiš? Sa kobilom hektar, jer ona mora i da odmori i da je nahranimo, da u podne odmorimo isto, da damo hrane, hektar, oko hektar. Radova supruga Zorica, rame uz rame sa Radom u njivi. Nas dvoje radimo zajedno sve, znači oremo, drljamo, sejačimo, sve radimo sa našom kobilom. Imamo stoku, krave, svinje, ovce i sve, sve zajedno poslove održavamo. Glavno nam je sad sejačenje i drljanje, kobila nam je, ne može nam traktor u ovim predelima ništa i tako idem ja sa Radom, pomažem njemu u sejačenju i svemu vodim kobilu. Uje se, ako Bog da, bit će i proje. Hoće, sejemo beli kukuruz, to je domaći, bit će i proje. Nadamo se da će Bog da će da rodi dobro. Živite u ovim brdima rađevine, pored svih seoskih poslova, da li imate vremena za izlaske? Pa naravno, nađe se vreme za sve. Ujutru se namirimo stoku, pomuzemo krave, sredimo sva posla, sa kobilom uzoremo, podrljamo i opet se sve stigne da se izađe u grad i na svadbe. I sve se postigne sa lepom slogom i zdravljem. Da li se kaješ što si ostala u selu, što ne živiš u gradu kao i mnoge tvoje drugarice? Ne kajem se. U selu imamo sve, posejemo, imamo sve u gradu, moraš sve da kupiš. Kako izađeš iz kuće ti moraš sve da kupiš. Ovde stiže sve, još malo kreću jagodice, malina, kupina, sve imaš, ne plaćaš ništa i lepo živimo na selu. Da bi se stiglo do sejačenja, šta je sve potrebno u njivi uraditi? Pa mi moramo da krenemo od decembra sa pripremama. Izvlači se stajnjak, što stoka napravi preko leta. I posle nove godine, u januaru, počinjemo sa oranjem. Znači, kad uzoremo, to je mnogo lakše podrljati, lakše obraditi zemlju. Malo od mrazeva promrzne, malo od kiše. Mnogo lakše, malo se zemlja slegne, to je mnogo bolje za setvu. Znači, sad kad se dođe vreme za setvu, obično kraj aprila, početak maja, onda sejemo. Kad se zemlja ugreje, kad otopli malo. Kako orete? Oremo sa kobilom. Imamo plug zaprežni, to je isto star plug. I sa njom uzoremo. E kad uzoremo, posle isto drljaču imamo stariju, drljamo. Sa kobilom sve to obavljamo.
Rade, moj sinovac, on ima konja, pomaže nama u oranju, drljanju, sejačenju. Mi njemu pomažemo drugo, radimo zajedno, slažemo se i koga zovne tu komšiluk, on pomogne mu sve s konjem. Komšije su došle da pomognu. Došle su komšije, iskupili smo se da malo busen što ostane, da što nije drljača mogla da predrlja, malo mi motikama istucamo i da sutra dan idemo na drugo mjesto, danas mi sejačimo i tako pozajmamo se u svakim poslovima. Nema nas baš mnogo, ima 11 kuća tude i uglavnom radimo, složni smo, važno je da smo složni i da jednim drugim pomažemo u svakom radu. Pošto se kukuruz ne prska, da li sejete pasulj kao nekad? Sejemo ručno isto pasulj, sejemo i čupamo i mlatimo kad stigne i tako. Radimo sve seljačke poslove, počeli smo u brdovitom predelu i ne može sve mašinski da se radi. Većinom ručno se sve radi ovdje u selu. Ali zato je zdrava hrana? Pa zdrava je hrana, ništa mi ne pršćemo. Rijetko se šta neko nešto popršće, ali slabo, skroz. Uglavnom mi rijetko pršćemo, sve je zdrava hrana i dobra. I zato i traže nam sve, i sir, i kajmak, i boraniju, i sve, krompir, i sve što imamo, traže nam na pijacu da donesemo i da prodamo. Koliko si godina imao kad si se prvi put susreo sa ovim sejačem? Pa kao dete sam bio, išao sam uz djeda, možda neki 12-13 godina. Pa sam malo to gledao, pa počeo sam poslije i ja sejačiti i tako zavoleo sam ovo. Kad kukuruz ponikne, da li prskate ili okopavate? Ne prskamo, mi ovdje kopamo. Prvi put okopamo, a drugi put sa konjem prošpartamo. Znači bez konja ništa? Ništa, u ovim našim krajevima to nam je, sa njim sve ovo odrađujemo, to nam je desna ruka. Kada kukuruz sazri, kako ga berete? Pa uglavnom ručno, beremo ga ručno, u dan preko dana beremo i kući vozimo neoljušten. E onda uveče se iskupimo, pošto u selu ne da nas ima mnogo, ali nas ima, složni smo, svi uveče se iskupimo i to oljuštimo. Komidva kao nekad. Komidva kao nekad, jeste.